u planu koji imamo pred sobom, vrlo jasno, očuvati red u zemlji, zaposliti ljude, dogovoriti se sa mladima, otvoriti im neku perspektivu, napraviti sistem koji bi omogućio ljudima da dostojanstveno provedu starost među nama. Stari su napravili ovu zemlju, pa nisu je pravili da bi gledali kako se ona ruši i nestaje pred njihovim očima. Da nas vode najbolji, a ne oni koji su najbezobrazniji. Da nas vode najskromniji, a ne bahati i neodgovorni.